U ime Ministarstva odbrane prvo da vam poželim dobrodošlicu ovde u Srbiju i nadam se da se lepo osjećate i da bi me prijatno ovde među prijateljima. Svakako, sve ovo je počelo, ja se sećam i, bar što se mene tiče, 2012. godine kad sam upoznao gospodina Kralja u Briselu i kad smo prvi put pričali na temu kao nacionalni direktori za naoružanje, kako i na koji način mogu Slovenija i Srbija da sarađuju. Tada nisam uopšte imao viziju da će ovako nešto da dođe do ovoga i svakako mislim da dosta toga postoji kao mogućnost između ove naše dve zemlje za saradnjom i svakako, eto, prilike danas da razmenite ta mišljenja i iskustva i da svakako nađete neki zajednički put i zajedničke tačke koje mogu da nas bliže i da učestvujemo zajednički kako za naše potrebe, ali tako i da možda i učestvujemo na nekim trećim tržištima mnogo efikasnije nego što je to bilo do sada. Naravno i sa vašom ministarkom, kad sam imao prilike da se upoznam, upravo smo pričali o svemu ovome što će danas ovde i da se dešava i svemu onome što mogu Slovenija i Srbija. Mi prepreka nemamo, mi želimo da sarađujemo sa Slovenijom i svakako smatramo da je to dobra prilika i za Sloveniju i za Srbiju da se u najboljem svetlu pokažu svugde i da se vratimo na neke stare slave kad je u pitanju naoružanje i vojna oprema još iz doba bivše naše države zajedničke SFRJ. Danas, eto, tu je iza nas jedna, da kažem, jedan dobar pedigre koji stoji i svakako treba da iskoristimo, jer to, ja mislim da može da bude i dobar zamajac i za privredu jedne i druge zemlje. Svakako, još jednom vam želim dobrodošlicu ovde u Srbiji, uvek ste dobrodošli i nadam se da ćemo sledeći put da budemo na zajedničkim nekim potpisivanjima ugovora i da se veselimo kada budemo radili nešto zajednički. Hvala vam puno.